Da li postoji bolji način da se završi takmičarska polusezona, a da odete na zasluženi odmor na kraju godine? I još jedna stvar koju moram da dodam jeste da, evo, godinu i ako se ja ne varam 7 meseci bez poraza, nepobediv Jovo Caković u ovoj hali, a evo i nepobedive odbojkašice Jedinstva u ovoj sezoni. Upravo tako, zadovoljstvo mi je što sam ja deo projekta i deo odbojke ovde u Staroj Pazovi, a bit će mi veće zadovoljstvo ako se mi za dva dana budemo radovali u Subotici. Slažem se da smo mi ove sezone ostali neporaženi u ovoj dvorani, kako sa muškom ekipom prošle godine, ja kao trener, tako i sa ženskom ove godine. Zadovoljstvo mi je što smo pokazali opet karakter i kad je išlo i kad nije išlo i što smo uspeli na kraju izdržali da prelomimo ovu utakmicu i da se radujemo. Sve čestitke mojim devojkama, nadam se da ćemo uspjeti da se oporavimo sutra, već preko sutra igramo novu utakmicu, revanš utakmicu u Subotici. I nadam se da ćemo biti strpljivi u nimalo lakoj dvorani da pokažemo opet, ja kažem, kvalitet i istrajnost i da se plasiramo na finalni turnir. Spartak je domaćin, večeras je bila zanimljiva utakmica za gledanje, utakmica gde smo i mi, a i gosti diktirali tempo kako je utakmica se odvijala, ali na kraju smatram da smo mi bili istrajni i da smo više želeli i na kraju smo bili između ostalog i hrabriji u ovom petom setu.